postoji jedna legenda koja kaže da se u manastiru Manasije u freskama njenim nalazi ključ koji vodi do skrivenog blaga. Ušli su unutra, ali dalje nemaju ključ od glavnih vrata. Inspektor Filipović. Dobro je što si došao. Čekao sam. A sigurno ste pogrešili. Šta sam pogrešio? Ja sam programer. Kako su ga raščinili, kao da je u zemlju propao. Ovo nije samo restauracija u pitanju, još ne znamo dakle da krene. Tip je opasan. Miki, imamo pod kuću. Da se mene tiče šta je on rekao? Hoćeš da živiš?